Odbojkaši Novog Pazara gostuju u Beogradskom železničaru u utakmici 14. kola prve lige Srbije. Pazarci će pokušati da ostvare osmi uzastopni trijumf, a treći u drugom delu sezone, čime bi zadržali priključak sa vodećim dvojcem Leskovačkom Dubočicom i Spartakom iz Ljiga. Novi Pazar je na 10 dobijenih i 3 izgubljene utakmice, pa za vodećom Dubočicom kasni 2, a za drugoplasiranim Spartakom jednu pobedu. Motivu u Beogradu je na pretek, jedna od želja i revan železničaru za šokantan poraz posle 5 setova u dvorani Sportske akademije Douš. Mi treba uvek u ovoj ligi da budemo oprezni. Ostaje žal za ovaj prvim delom sezona gdje smo izgubili u 5. setu. Međutim, da nadam se da ako Bog da neće imati problema u ovom delu sezone, jedino da mi ozbiljno pristupimo igri, da držimo našu igru, da se da neće biti problema. Posle mučenja na gostovanju u Topličaninu i pobede od 3-2, usledila je jedna od najboljih igara Pazaraca i maksimalan trijumf kući nad ekipom VGSK. Mi smo pred Prokuplje imali neki turbulentni malo period, pa je trebalo da prođe taj neki proces adaptacije na sve to. Međutim, eto, protiv Gradišta smo odigrali na nivou. Nadam se da tako ćemo i da nastavimo u nastavku sezone. Vodeći tandem stiže u Pazar, što je prilika da se promeni izgled prvenstvene tabele. Videli do prošle sezone primač servisa, sada vrsni korektor, svoju ekipu među putnicima za elitno takmičenje. Još uvek je rano, međutim, cela ova polusezona će biti jedna velika trka za ta prva tri mesta, tako da što da ne. Nadam se da imamo velike šanse da možda budemo u te prve dve pozicije koje imaju mogućnost da uđu u Superligu. Železničari Novi Pazar igraju u subotu od 20 časova u sportskom centru Torlak.